Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studiju radio televizije KIS. Slijedi još jedna lepa priča o sportu, a ovoga puta u pitanju je kickboks. Naime, takmičari kickboks kluba Kosovska Mitrovica ostvarili su veliki uspeh na međunarodnom prvenstvu Montenegro Open održanom na Cetinju, gde su osvojili čak 9 medalja. Tim povodom moj današnji gost je trener kickboks kluba Kosovska Mitrovica, Milun Milenković, Lune. Dobrodošli i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Evo, za početak da vas pitam, kakve utiske nosite sa takmičenja? Pa, lepe utiske, naravno. Znači, imali smo pre toga prvenstvo centara Srbije, gde nam je nešto kao, eto da kažem, bilo pripremno za ovako nešto međunarodno prvenstvo koje se održalo u Crnoj Gori na Cetinju, gde su učestvovali zemlje iz regiona. Ostvarili smo, eto, po meni dobar uspeh, osvojivši 3 zlatne, 3 srebrne i 3 bronzane medalje. Takmičari naše kluba su, znači, fascinirali publiku tamo, znači, dobili smo dosta, da kažem, pozdrava i, eto, navijača, bez obzira što je to bilo u Crnoj Gori, došli su ljudi da nas podrže. Prvenstvo je bilo, znači, korektno. Ovom prilikom mi se i zahvalio organizatorima, stvarno, što je na lepoj organizaciji, tako da, eto, spremamo se na što novo. Koliko takmičara je učestvovalo na ovom takmičenju? Učestvovalo ukupno 10 takmičara, a 9 je osvojilo medalju. Kada su u pitanju ovakva takmičenja, koliko dugo se pripremate za ovakva takmičenja i šta sve te pripreme podrazumevaju? Pa, dosta dugo se pripremamo, znači to traje i par meseci. Znači, mi smo krenuli odmah relativno posle nove godine, napravili smo kratku pauzu oko božićnih praznika i krenuli odmah da treniramo. Mi svake godine smo inače išli na pripremu, ove godine zbog finansijske nemogućnosti nismo otišli na početku, pa i ove aktualne situacije. Nakon toga, sada pripreme u ovom periodu i jednostavno nas ne uklapaju zato što idu prvenstvo za prvenstvom. Čekamo neku pauzu, pa onda nastavak ćemo najvjerojatnije ići na pripreme. Pripremni deo je težak, znači bez obzira što nismo bili jutarnji trenizi, znači kondicija, dok je popodne ili večerni trenizi se zasnivaju na tehnici, sparingu, tako da svi takmičari su prošli, da kažemo, jedan teži pripremni deo za nešto ovako. Koliko je naporno takmičarima da se takmiče posle dugog putovanja, naročito kad su u pitanju ovako neka takmičenja van, da kažemo, u drugim državama? Pa jeste naporno, pogotovo kad su te veće destinacije. Mi praktikom, eto, da odemo dan pre da bi se takmičari odmorali, jer vrlo je teško da istog dana, ako putiš da istog dana radiš takmičenje, tako da, eto, mi odemo uvijek dan pre, takmičari se odmore, onda sutra dan sledi takmičenje, a dan pre se, napomenuo bi također da je to težak jedan period, zato što takmičar mora imati kilažu koju je već prijavio, i onda sada neki takmičari skidaju kilažu, tako da, tu je dosta odricanje, znači pre svega ne jedu danima, da bi jedu sasvim malo, da bi jedno su iscrpljeni, onda taj period je također bitan da se regeneriše, da jedan dan makar odmore, da se oporavi, da jedu, tako. To je sve jako iscrpno, ali eto, bez obzira na to, vi ostvarujete stvarno velike rezultate i svaka čast na tome. E sada, u kakvim uslovima trenirati, gde se u stvari odvijaju treninzi vašeg kluba? Već par godina imamo dobro uslove za trening. Treniramo u Studentskom centru Priština, koji je trenutno ovde u Kosovskoj Mitrovici. Ovom prilikom mi se zahvalio i njima koji su odvojili tu salu za nas. Studentski dom, znači, Studentski dom broj 4, tu je naša sala. Svakog dana tu se u dva termine održavaju treninzi. Znači, jedan termin su početnici, deca i mlađa, dok je drugi termin koriste rekreativci i takmičari. I koliko članova broji kickboks klub Kosovska Mitrovica? Pa imamo već, znači, unazad, da to kažem, par meseci, rekordni broj članova, znači uvek se ta brojka vrti oko 100, 102, 3, tako da imamo veliki broj članova. I da li su ove medalje koje osvajaju vaši takmičari motivacija za neka naredna takmičenja? Pa jesu, znači nama slede i evropsko prvenstvo ove godine, onda svetski kup, dosta međunarodnih prvenstva, državna prvenstva, izbor za reprezentativca. Napomenuo bih također da imali smo 4 reprezentativca Srbije, sada ponovo slede, znači takmičenje koje će odlučiti da li će imati više. Imamo dosta potencijala, nadam se ove godine da će ući u reprezentaciju neki novi naši članovi, tako da, eto, treba. Sada da napomenemo da je nedavno na ceremoniji u Mitrovačkom dvoru održana dodela nagrade za najuspešnije sportiste, ali i klubove u 2022. godini. I vaš klub je također dobio to priznanje što možemo i videti, to je taj pehar. Koliko vama to znači?
Pa znači mi puno, verujte, znači sad taj moj rad, trud i trud te dece koje treniraju u našem klubu jeste, da kažem, vrhunac kada nešto ovako dobijemo, znači kada se neko nas seti i vidi sve te naše uspehe, tako da, eto, mi smo već par godina najbolji klub, napomenuo bi da u poslednje godine smo bili prvaci sveta, prvaci Evrope, Balkana, balkanskih i svetskih kupova, reprezentativci Srbije, kao što sam već rekao, osvajači državnog i prvenstva centara Srbije, tako da smo stvarno sve što je moglo da su svoje osvojili, a to ja kažem više puta, neskromno, ostalo nam je što olimpijsko odličje, Kibos je u skorije vreme ušao u taj olimpijski program, tako da jedino ta olimpijska medalja bi nam hvalila, sve ostalo smo sada osvojili. I vaši sportisti, naravno, jedan od najuspešnijih poput Nade Petronić, su takođe dobili i svoje odlikovanja, jednim delom, zapravo ne jednim delom, nego velikim delom je to i vaša zasluga. To je verovatno i prava sreća za vas kad se ti napori, kad ti napori pokažu svoje rezultate, ili tako? Pa jeste, ja da kažem, eto, kao neki od mlađih trenera u Srbiji, za ovako kratko vreme, znači od 2008. godine kako postoji klub, ja sam trener od 2010. i 2011. godine, bio sam trener i takmičar, kasnije samo trener kad sam prestao da se bavim kickboksom, odnosno da se takmičim. Veliki uspeh, ja sam izuzetno ponosan na njih, znači eto, Nada je osvojila, ona je, da napomenem, pored toga što je prvak sveta, prvak je Evrope, Srbije, centra Srbije, ona je na ovim prostorima sve što je moglo, ona je sve osvojila, tako da ponosan sam i na nju i na ostale članove koji su, eto, opet bi napomenuo više puta, imamo i novog debitanta, znači Ognjena Mojsilovića, koji je već dva puta proglašen za najboljih juniora, i oba puta na nekim međunarodnim takmičenjima, na Balkanskom kupu i sada na CETI-u, onda Danila Vuksanovića koji je veliki potencijal, znači za sutra za reprezentaciju, tako da vidjet ćemo. Da li takmičari poput Nade možda motivišu jedni drugi, odnosno neke mlađe sportiste koji dođu u vaš klub da treniraju? Pa da, naravno. Znači ja kada sam imao prvu tu generaciju sportista, da kažem svoji, koju sam ja izveo, znači to je bio Ivan Milić, Igor Milošević i ostale, kada sam ih izveo, mislio sam da nikada više neću imati takvu generaciju. Međutim, na moju sreću, znači, uz Božju pomoć, svaka neka nova generacija je pravila još bolje uspehe, tako da, eto, imamo i nekih novih potencijala, znači, napomenuo bi i jedno dete koje trenira u našoj klubu u mlađih, to znači Pavlo Orlović, također, znači, veliki talent i od njega očekamo također da bude sutra veliki potencijal. Vi ste veliko ime u mitrovačkom sportu, ali i važite za jedan autoritet svojim takmičarima. Šta se jedan trener treba da posjeduje da bi, eto, stvarao takve uspešne sportiste? Pa, pre svega, trener mora da postoje određeno iskustvo. Znači, da ne bude trener kao što postoje trenica YouTube-a, da se nešto gleda, pa sada to nekog uči. Nego jednostavno ja sam se bavio kickboksom, bio sam takmičar i ono što sam ja radio i naučio svog trenera koji je sadašnji selektor reprezentacije Srbije, gledao sam da to znanje, naravno, unapredim i prenesem njima. Takođe sam im više puta skrenuo pažnju da se takmičar ne postaje tako što dođeš na jedan ili dva treninga. To je veliko odricanje i, da kažem, jedan najljepši deo života kada ste mladi, prođem u trenizima, znači ne izlazite, ne putujete često na neke destinacije da idu vaši drugovi, prijatelji, tako da puno odricanja da bi nešto postali. Sljedeća stvar, rekao sam im da oni sutra neće biti prepoznatljivi za ovaj grad ukoliko su, ne znam, izašli večeras u ovom ili onom kafiću, nego će biti ukoliko budu prvaci u kickboksu ili nebitno da li je to u kickboksu najbolji fudbaler, košarkaš ili tako dalje. Znači, sport ostaje kao istorija, sve ostalo je prolazno. I šta biste poručili nekome koje to želi možda da dođe, da se upiše i da trenira? Pa ja pre svega poručio, kao što svuda kažem, da pre svega, znači, ljudi da se bave bilo kojim sportom. Nije bitno da li to kickboks ili neki drugi sport, a oni koji baš žele da dođu da vide kako mi to radimo i šta trenujemo, znači, mogu da dođu svakog radnog dana od 19 časova u sali kickboks kluba Kosovska Mitrovica, dom broj 4. Ne moraju da se upišu odmah, mogu da vide, da gledaju treninge ili da pokušaju da treniraju. Tako da, tu smo svaki dan za prijem. I šta vas očekuje, kakvi su vam planovi za naredni period? Pa, planovi za naredni period jeste slede par državnih prvenstva, par prvenstva centara Srbije, onda izborno prvenstvo za reprezentativca koji će biti u reprezentaciji. Imamo, kao što sam već napomenuo, neke takođe isto evropske i svetske kupe u Budimpešti. Nada i ostali će se pripremati za evropsko prvenstvo koje će takođe biti ove godine.
Tako da spremat ćemo se i probat ćemo da na sva prvenstva učestvujemo. Mi vam želimo mnogo sreće u daljem radu i eto možemo za kraj da kažemo da je velika stvar da se u svetu uopšte čuje ime jednog malog grada kakva je Kosovska Mitrovica, to sve zahvaljujući vama i vašim naporima. Verujte da je nama čast da god smo otišli, mi nosimo ime i zastavu ovog grada, tako da uvijek nam je bila čast, napomenuo bih, na Svetskom kupu u Budimpešti, gde je pored dolaska reprezentacija svih koji dolaze na tom kupu i sveta. Znači, mi, naše predstavništvo, kada na tom monitoru izađe, piše da dolazimo iz Srbije, a iz grada Kosovska Mitrovica, tako da. Tako je. Još jednom vam hvala mnogo na izdvojenom vremenu i čestitke još jednom za sve osvojene medalje i mnogo uspeha u narednom periodu. Hvala i vama.